Srpski jezik je bogat rečnikom i veoma je melodičan. Međutim, ja nemam reći i melodije zahvalnosti za ono što je dr. Gasan Kansua učinio za našu predškolsku ustanovu, za našu decu, za lokalnu samoupravu u celini. Još neznačajnije što je to činio u najtežim godinama za našu zemlju, kada smo bili u strašnim mukama, sankcije, rat, hermetički zatvoreni. Mi smo imali sreću. U toj velikoj nesreći imali smo velikog prijatelja doktora Gasana Kansua. Doktor Gasan Kansua je Libanac. Rođen je u jednom malom gradiću Balbeku, 60 km od Bejruta. Srednju školu je završio u svom mestu. Čim je završio, sa još dvojicom drugara su došli u Jugoslaviju. Došli su u Beograd. U Beogradu su se zadržali 10 dana, a zatim otputovali u Zagreb, jer jedan od njegovih drugova nije položio prijemni ispit na ekonomskom fakultetu. Završavao ih je i pre... Završavao ih pre roka sa najvišim ocenama, sa visokim prosekom. Doktor Gasan Kansua je redak student. U roku od 8 godina i 4 meseca doktorirao je na sva 3 fakulteta i postao doktor tehničkih, ekonomskih i tehničkih nauka. Po završetku studija i odbrane doktorata vratio se u Liban i formirao svoju firmu Tigaro, koja se bavila istraživanjima prirodnih resursa, posebno se posvetio istraživanjima u oblasti nafte i naftinih derivata. Postoje poznat u celom svetu. Uzela ga je i Ujedinjena nacija. U Ujedinjenim nacijama je bio predsednik Komiteta za naftu i naftine derivate 5 godina. Po isteku mandata vratio se u Jugoslaviju. Najpre boravio u Beogradu i uspostavio blisku saradnju sa NIS-om, Petrohemom i nešto slabiju sa Jugopetrolom. Zatim otišao u Zagreb. U Zagrebu je ostao sve do početka rata. Doktor Gasan Kansua je bio čudo od čoveka pod navodnicama. Ne verujem da smo imali nekog stranca koji je bolje proučio jugoslovensku istoriju i ne znam kada je sve to mogao. Istoriju Srbije i srpskog naroda je posebno proučavao i bolje poznavao i od mnogih naših istoričara. Znao je sve o Nemanji, o caru Dušanu, o Vojvodi Mišići, Stepu Stepanoviću i o svim istorijskim ličnostima i ponosima srpskog roda. Bio je zaljubljen u Srbiju zbog svoje simpatije i odnosa prema srpskom narodu. Njegovi prijatelji su ga u Hrvatskoj zvali Gasan Srbandus. Kada je došlo do rata u Hrvatskoj prvoga dana, po obaveštenju od strane jednog svog prijatelja iz Tuđmanove vlade, podhitno je napustio Hrvatsku i došao u Srbiju. Rečeno mu je: Gasane Srbanduse, beži iz Hrvatske, na crnoj si listi za likvidaciju. Doktor Gasan Kansua je sa još jednom grupom ljudi zadnji čovek koji je prešao do tada slobodnu administrativnu granicu između Srbije i Hrvatske. Od tada pa nadalje bila potpuno zatvorena i za izlaske i za ulaske. Vrlo brzo upoznao se najpre sa Tomom Todorovićem, tada direktorom fabrike boja i lakova Suka, a zatim i sa Ivanom Goričkom, direktorom Beohema. Zahvaljujući Tomi Todoroviću i Ivanu Goričkom, koji su mene upoznali sa doktorom Gasanom Kansuom, mi smo postali veliki prijatelji. Doktor Gasan Kansua je uspostavio izvanredne poslovne odnose sa Sukom i koristio našu tehnologiju i prostor za dorade raznih ulja, dizela i ostalih naftinih derivata. Živo je u Beogradu u hotelu Interkontinentalu, ali kada je živo u Pirotu, imali smo svakodnevnu komunikaciju. Jedna izreka kaže: prijatelj mi je onaj ko mi priđe i pomogne tada kada mi je najteže. I tako je. Mi Piroćanci, kao što sam već rekao,
u najtežim godinama, tih 90-ih, imali smo doktora Gasana Kansua za našeg prijatelja. Jako je bilo teško i za mlade i za stare, posebno za decu. Naša predškolska ustanova je imala problem prostora. U našim vaspitno-obrazovnim grupama, u Lanetu posebno, smo imali po 40-oro i više dece. Zbog prostora, 8 godina dečije jaslice nisu radile, a imali smo strahovit pritisak od roditelja. Jednoga dana, u Interkontinentalu, ja sam se ožalio, ne očekujući takvu i toliku pomoć, doktoru Gasanu, i stakao problem, presekao me i rekao mi, prijatelju Božiću, zašto mi to niste rekli do sada? Deca ne mogu biti ugrožena. Već od sutra i vrlo brzo uradite što vam je potrebno, šta vam je potrebno, a ostalo je moje. Po povratku iz Beograda, odmah na sutradan upoznao sam moje saradnike Tomu Veljkovića, Neška Madića, Đoku Mitića, Nenada Zdravkovića i Videa Milenkovića, tada predsjednika Upravnog odbora predškolske ustanove. Za nedelju dana kompletnu operativu smo završili, doktor Gasan obezbedio sredstva i za 28 dana dobili nove preko potrebne objekte, evo ovo što je ovde ispred nas, i dečje jaslice. Nastala je velika kriza sa grejanjem. Nigde mazuta, nigde dizela. Hermetički su sve granice bili zatvorene. Mnoge predškolske ustanove su prestajale da rade. Mi nismo, ali smo bili u ozbiljnom problemu i nismo imali nikakva rešenja. Jednoga jutra, u 8 časova, nazvao me iznenada doktor Gasan i pitao me, Božiću, zašto ćutiš? Čujem sinoć na televiziji, nastao je veliki problem grejanja, posebno vrtića u Srbiji. Snašao sam se vrlo brzo i rekao sam mu, taman sam, doktore, hteo da vas zovem i da vas obratim. On se nasmeo i rekao je dobro došao. Bio je konkretan i jasan. Za 3 dana da mi kažete ukupnu količinu dizela za vašu predškolsku ustanovu za celu radnu godinu. Završili smo sve istoga dana, nisam čekao 3 dana. I obavestio ga o potrebnoj količini. Od tada pa nadalje, jedina predškolska ustanova u Srbiji nije imala problem sa grejanjem i deca su uvek bila u toplim prostorijama. 1995. godine obezbedio nam je 65 tona dizela, druge 68, i sve objekte naše vrtiće, osim prvomajskog cveta, imali smo grejanje, znate, preko 1. maja. Obezbeđivali smo kompletnu potrebu. U nekoliko navrata, u najhladnim danima, u plehanim buradima, davali smo i vrtićima u Beloj Palanci i Babušici. U tim godinama nam je obezbeđivao i kompletnu potrebu za sva naša vozila, te i tu nikakve troškove nismo pravili. To što je doktor Gasan učinio za nas, nema adekvatne zahvalnosti. Učinili smo ono što je bilo moguće. Na Svečanoj akademiji predškolske ustanove, povodom dana ustanove, doktor Gasan Kansua je dobio naše najveće priznanje, pobedu. Maja meseca 1995. Skupština opštine Pirot je donela odluku i proglasila ga počasnim građaninom Pirota. On je prvi stranac koji je dobio ovo priznanje i drugi čovek uopšte. Eto, to je bio doktor Gasan Kansua.